počinje još jedan Grand News. Tokom dosadašnjeg rada shvatili smo da od poznatih ličnosti uvek možemo da očekujemo neočekivano. Taman kad pomislimo da su dali sopstveni maksimum, oni nam dokažu da uvek mogu i bolje. Svakodnevno pratimo zvezde u stopu i izveštavamo vas o njihovim aktivnostima, a u kratkom pregledu koji sledi pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Ja nisam neki ljubitelj nekih slavlja, ali eto, red je obeležiti, ipak je to 100. emisija, 3. godina, zaista je lep jubilej. Neki nam nisu davali baš neke velike žanse, ali evo, preživili smo. Pa vidite da ne reagujem. Doktorka ima nežnu ruku. On mene nikad nije čuo kako peva, on par puta navrate rekao da falširam i kad spavam i ovo i ono, sad da ga ne citiram. Popularna emisija Nikad nije kasno obeležila je jubilej nakon snimljene 100. epizode. Žika Jakšić prezadovoljan je rezultatima koje beleži ova emisija već 3. sezonu za redom, a u narednim minutima saznaćete sve detalje sa proslave ovog jubileja. Ekipa popularne muzičke emisije Nikad nije kasno na čelu sa Žikom Jakšićem obeležila je jubilej nakon snimljene 100. epizode. Žika nam je odmah poverio da je prezadovoljan rejtinzima ove emisije, kao i grandioznim veteranima, i da takav uspeh mora adekvatno da se proslavi. Ja nisam neki ljubitelj nekih slavlja, ali eto, red je obeležiti, ipak je to 100. emisija, 3. godina, zaista je lep jubilej. Neki nam nisu davali baš neke velike žanse, ali evo, preživili smo. I meni je svako snimanje posebno i drugačije na svoj način. Ja dođem da se zabavljam i to radi i orkestar i pevači i to je ta jednostavna atmosfera koja je malo posebna, drugačija u odnosu na druge emisije. Saša Milošević Mare zaista uživa tokom snimanja emisije i ističe da se uz ozbiljan rad članovi žirija odlično zabavljaju. Ja nemam osjećaj da smo do sad bili 100 puta na ovom mestu, da smo 100 puta radili i iz razloga što svaki put mi radimo to iz početka, svaku emisiju i imamo sjajne kandidate i onda prosto sve zajedno daje taj neki šmek da je svaka emisija zaista nova. Dragana Katić ističe da se u Grand produkciji zna red. Kada se slavi, onda se za tu priliku pripremi i specijalna trpeza. Ovo je tek uvod, tek će doći pravo posluženje i stolovi će biti puni, jer napominjem, mi u Grandu kad slavimo, mi to slavimo kraljevski. Jelena Kostov načula je da je u frižideru torta sa logom emisije, pa je poželela da nam istu pokaže. Jaoj, ljudi, ja ću zaplakati opet. Ne, ja ću zaplakati. Ovo je savršeno. Ovo je savršeno. Zamisli, prevrnem tortu. Dobila bi večiti otkaz. Sa Grand televizije. Pevačica je izuzetno emotivna, pa uvek kada gleda ovu emisiju, sita se isplače. Ja, kao i Žika, isplakah se svake emisije kad god gledam, jer toliko neke emocije, mislim, nabujaju da prosto, ne znam, čovjek koji jedino nema emociju u sebi ne zaplače, a pogotovo kad vidite Žiku onako emotivnog, on još malo doda ulje na vatru. Zanimalo nas je da li Žika planira da zajedno sa celokupnom ekipom emisije slavlje nastavi u nekoj kafani. Nama je kafana i na snimanju ovdje. Mislim, izuzev toga što nema pića, ali se zabavimo kao da smo u kafani. Imamo najbolju muziku, najbolji orkestar, imamo najbolje pevače, pevaju se najlepše pesme, svi su lepo raspoloženi, šta će bolju kafanu. Čestitamo ekipi emisije Nikad nije kasno, mali jubilej i 100. emisiju i želimo im još mnogo uspeha u daljem radu. Dobroveče i dobrodošli u 100. epizodu emisije!
Ušetali smo u jednu dermatološku ordinaciju u kojoj se Ana Bekuta podvrgla tretmanima mezoterapije i limfne drenaže. Pevačica izuzetno vodi računa o nezi kože, lica i tela, a otkrila nam je i da li podržava plastične operacije. Na svakom koraku mogu se čuti komentari da Ana Bekuta izgleda nikad bolje i da odlično prkosi godinama, a za to je osim sreće na ljubavnom planu, zaslužna i adekvatna nega. Pevačica svake nedelje posećuje dermatologa i primenjuje određene tretmane za lepotu. Ja doktorku nikada ništa ne pitam šta mi radi. Ona kao pravi profesionalac vidi šta treba mojoj koži i mom licu. Lepota često ume da boli, ali Ana je stoički podnela celokupan proces mezoterapije i bockanje. Pa vidite da ne reagujem. Doktorka ima nežnu ruku. Budući da pevačica prati svetske trendove kada je nega u pitanju, zanimalo nas je i da li je isprobala čuveni vampirski tretman za lepotu. Krve. Ali mnoge žene, vidim, koje su radile su prezadovoljne i lepo to izgleda. Absolutno. Ali ja ne mogu, to mi nešto ne podnosim, miris krvi. Zapravo to se radi ovom... Plazmom. Reci mi bez vina, da sam ti sudina, ne pravi se srećo moja blesa. Iako nije protivnica estetske hirurgije, Ana ističe da ne voli preterivanje i da uvek ukaže devojkama na greške. Ja sećam se da sam jednu predivnu devojku izgrdila zbog usana, koje su zaista izgledale neprirodno i čudno. Nije joj bilo prijatno, ali... Ana nam je otkrila i da se njena unuka Sonja već raspitivala za određene estetske korekcije, ali da joj je skrenula pažnju da je premlada za iste. Ti kad budeš zarađivala, radi sa svojim licem što hoćeš, ali ta ću se truditi da... Da to bude prirodno i lepo. Da ti objasni da to bude prirodno i lepo. Da ne izgleda nakazno. Moj si neka se zna, nikome pitali smo Anu i da li joj partner Milutin Mrkonjić nekada pravi društvo kada su tretmani za negu u pitanju. On je lep bez ovih tretmana. To bi on rekao, a šta mi fali? Šta mi to treba? Zbog limfne drenaže, Ana je ovom prilikom bila spakovana u specijalno odelo. Ono steže, pušta, ima svoj program, nije preterano, ne steže preterano. Uglavnom prija. Pokreće tu tečnost. Metar po metar, metar, kao list na nosi ovaj vetar, vetar, tvojom ulicom još... U narednom periodu Ana će se potruditi da skine nekoliko kilograma, ali ističe da nije opterećena istima. I ne stižem da razmišljam ni o kilogramima, nije mi to ni važno, vidim da nije ni publici, ali zbog zdravlja ću morati da skidam kilograme. Nismo želeli da ometamo Anu u redovnim tretmanima za negu i lepotu, pa smo ugasili kameru kako bi se pevačica u celosti prepustila veštim rukama doktorke. Lazar Vuksanović, najstariji sin Ace Lukasa, nasledio je od oca talenat za muziku i fudbal. Zatekli smo Lukasovog naslednika na jednoj fudbalskoj utakmici, pa nam je otkrio da li će uploviti u muzičke vode poput brata Andreja. Na jednom fudbalskom treningu sreli smo Lazara Vuksanovića, najstarijeg sina Ace Lukasa, koji je svojevremeno bio ubeđen da će jednoga dana postati fudbaler. Trenirao sam do otprilike negde druge godine srednje škole i tad sam prestao. Malo sam nešto bio dve godine u fudbalu kao fudbalski trener. Međutim, svi znamo kakva je situacija kod nas u fudbalu, ne bih sada dalje komentarišao o tome, ali sad se bavim nekim drugim stvarima i tako. Lazar sada samo rekreativno igra fudbal,
ali poslednja tri meseca nije trenirao zbog operacije slepog creva. Želja je prevelika. Loptu sam šutno sad posle recimo 6-7 meseci i tera me, ali sprečilo me slepo crevo, šta da radim. Lazar je takođe od malih nogu pokazivao interesovanje za muziku, a svirao je i klavijature, ali čini se da od oca nije dobio zeleno svetlo za bavljenje muzikom. On mene nikad nije čuo kako pevam, par puta na vrate rekao da falširam i kad spavam i ovo i ono, sad da ga ne citiram. Ajde malo, ajde samo malo, da te vidim kako okređeš mi se. Lazar nam je takođe otkrio da podržava brata Andreja, koji je nedavno snimio prvu pesmu u rap fazonu, iako bi se on sam bolje snašao u narodnjacima. Samo što ja bi baš pevo, ne bi se bavio repom i sad ovom novom muzikom što se snima i tako. I narodnjaki, i pop, da pevam, ne da repujem. Voliš ti moju lepšu stranu, voliš li me? Ono što smo primetili jeste da Lazar najviše fizički podseća na popularnog oca. Pa ja i ova najmlađa Viktorija, tu smo negde. Ako vas interesuje kako sam ja izgledao kao mali, izgledao sam kao ona. Ipak on se ne trudi da svima stavi do znanja čiji je sin, već da ga ljudi zapamte po dobrim rezultatima. I kad kažem ime i prezime, ljudi se ono ponekad ni ne znaju. To ja nešto se ni ne trudim da to izbacimo u prvi plan. Zanimalo nas je i na koji način Lazar i Aca provode zajedničko vreme. Uglavnom ne sad nešto puno vremena, ali kad se ne vidimo, kad je nešto hitno, čujemo se na brzinu. Uglavnom probleme rešavamo u minutu 12 i preko telefona. Pozdravili smo se sa Lazarom, koji se potom posvetio treningu sa drugarima, a u narednom periodu definitivno će odlučiti u kom pravcu će usmeriti dalji tok karijere. Kad ovo srce sve ti čini. Verujemo da ste uživali u današnjim prilozima i da ćete nas sa puno pažnje pratiti i narednih dana u istim terminima. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenje.